U ovoj smeni idu deca sa naše opštine i deca iz Vršca. Imali smo prostora da još nešto dece pošaljemo, međutim prijavilo se 26-oro, tako za početak je to dovoljno. Iskreno se nadamo da će na ovaj način da se prosto i drugi roditelji, kada budu videli koliko su se deca tamo lepo provela, da će da se odvaže i da prijave svoju decu. Znači, tamo je boravak potpuno besplatan, prevoz je besplatan, sve je organizovano. Oni tamo imaju svaki trenutak osmišljen. Znači, to je druženje, to su različite radionice, izleti i tako dalje. Tako da ja iskreno se nadam da će deca biti prezadovoljna.